nosilac je HDD. A tvoje? Moje HD. HD. A HDD znači da ima hard diska, a moje nema hard diska. A da, znam. Moje samo na karti. Ajme, menina!
Razgovaramo s Milicom Milosavljević koja je danas ostvarila novi liš rekord na 60 metara i koji ima bila malo skeptična i jutros je bilo fino za spavanje, sneg je vejao i sad je pitamo da li se kaje što je ipak rešila da pođe na put u Novi Sad. Ne, ne kajem se, trčala bi i do hale da istrčim liš po snegu. Jeste zadovoljni rezultatom? Da.